poštovanje, drago mi je da sam ovde. I sad razmišljam u vezi ovoga čime se vi bavite i što je bilo tema vaših razgovora danas i ovoga što ću ja namjeravam da vam kažem. I kad su pitali Francisa Forda Coppolu, već je bio slavan čovjek i hteo je da osnuje vinarije i da pravi vino, i pita ga njegova žena: šta ti znaš o pravljenju vina? On kaže: ja ništa nisam znao ni o pravljenju filmova, pa sam ih napravio. I kakve veze ima ono što je profesor radio ceo život, ovi njegovi filmovi? Isto smo na jednom mestu filma, zovu se Ulice po Feliniju, po Andriću, po Đokoviću i tako dalje. Pa ima kreativnosti veze. Kreativnost je jednostavno veza i eto, vrlo je čudno da smo mi ovde zato što je jedan mlad čovjek volio filmove, onda je obrazovao generacije ljudi isto da rade filmove. Kreativnost je ono što se nešto što se ne može zatvoriti u neku teglu ili šta ja znam, nego koja se nužno preliva kao one šibice gde nikad ne znate gde je loptica. I ja sam uvek bio jako skeptičan prema ljudima koji misle da se te stvari mogu formalno odrediti, jer mislim da se ne mogu formalno odrediti. Jedna moja prijateljica iz Crne Gore je govorila da u njenoj kući, tamo gde je pisalo kafa, tu je bio šećer. A tamo gde je pisalo šećer, tu je bila so. A tamo gde je pisalo brašno, ti idi pa otkri šta je bilo. E, to je stvaralaštvo. Znate, nemojte očekivati da ćete naći kreativnost i ne znam, humor u nekoj ladici gde piše kreativnost i humor. Sigurno će biti pod nekim drugim imenom. I to nije samo moja ideja, to je ideja Ive Andrića, koga je Emir Kusturica isto voleo i na neki način je bio odan njegovom delu i odan i interpretator njegovog dela ceo život. Andrić je govorio da često čovek može da nađe više novina, više kreativnih novina. U mom slučaju to je, radi se o rečima, u vašoj oblasti to može biti nešto drugo, u nekoj knjizi koja se zove Ribarenje na Jadranu, nego u nekoj knjizi koja se zove Kreativne novine. Jednostavno to morate sami pronaći. I neko je rekao: koja je žena najlepša? A odgovor je bio: ona kojoj veruješ. E, to je isto i za reč. Ona reč kojoj verujete. To je reč, a mnogi od vas će raditi sa rečima, jer ono, ako hoćete nekoga da ubedite, prvo morate sebe da ubedite, i pronalaženje. Nekako morate verovati rečima koje koristite i morate biti, to je otkrivački čin. Nemojte govoriti banalno, nemojte govoriti besmisleno, jer u stvari političari uglavnom, a nekad, nažalost, i PR-ovi, su nam pokazali koliko prazan jezik može da bude. Znači, pričamo nešto i to je sve onako jedna konvencija. U stvari, nema komunikacije, to su onako reči same sebe proizvode. I onda vrlo često nam politika, ajde, pokazuje kako jezik može da bude prazan, kako može da bude banalan. A poezija nam pokazuje kako jezik može da bude moćan. Podseća nas: koje bre, ej, ovo stvarno mogu da budu reči. Pomenuo sam Crnogorce i to me podsjeti. Znate, u našim zemljama, regionu, u zemlji nekad se dobro govorilo. Prvo, ljudi su voleli da pričaju u kafani, što je u stvari početak svakog pripovedanja. Znate, simpozijum Platonov, simpozijum znači gozba. Evo mi ga Vlasta ovde, vlasnik Home. Znači, simpozijum je gozba. Mesto gde ljudi sednu pa jedu i pričaju. Ne samo pričaju. Ne sad neko izađe ovako pa su reflektori i sad on samo govori. Nego ljudi sede onako, pričaju. Sede, slušajte, ti ispričam, setio sam se nečega. I umeđu vremenu dele i hranu. Simpozijum, se suvo simpozijum, i znači u stvari gozba. Jeste duhovna gozba, ali je bila nekad i materijalna. I od toga je krenulo. Nekad su ljudi znali strašno kod nas dobro da pričaju. One Balaševićeve čuvene pesme, to je većinom od nekih čiča čuo na nekim svečarima, nekim slavama i tako dalje. I to je vrlo dobro. Prvo, povezuje ljude. Drugo, ne umire istorija, neka i porodična istorija zajednice prenosi se u tim pričama. Ja se, Boga mi, bojim da se ta veština gubi sa vremenom.
da se ta veština ljubav prema prepovedanju, veština prepovedanja gubi sa vremenom zato što smo vezani za ekrane. Ne izuzimam sebe, nije ovo sad ja sam na brdu, vi ste u šumi, nego prosto svi smo više na tim ekranima nego što smo ranije bili. I to vodi očigledno otuđenju. Jedna moja prijateljica mi je rekla, ona je psiholog, radila na psihijatriji 10 godina, da sada imate dosta ovih bolesti, zavisnosti koje se tiču vezanosti za ove mobilne telefone. I grad je Novi Sad, o kome govorim, od, na primjer, 17... E sad slušajte, ako vi imate adiktivnu personu, vi ćete se vezati da li će to biti alkohol ili će biti rad ili će biti ekran, postojala je tu neka spremnost, ali se to sada izražava kroz te vezanosti za ekran. Od 17 hospitalizovane neke dece, ja ih nazivam decom, to su mladi ljudi, 15 su imali adikciju na ekran. E to ne ono samo da vidiš da li ti je devojka poslala poruku, nego to su oni što ne jedu, nego i ne idu u toalet, nego piške u krevet, da ne bi propustile nešto u tom za njih realnom svetu, a objektivno nerealnom, naime virtuelnom svetu. I to je jedna promjena koja utiče i na komunikaciju. Ima li veze sa biznisom? Boga im ima veze sa biznisom. Jer ako vi želite bilo koga da ubedite u bilo šta, da nekoga primite kao u nekom hotelu, da nekome uradite prezentaciju, vi morate šta? Zadobiti poverenje tih ljudi, koja je žena najlepša, ona koja najviše veruješ, reč koja je najubedljivija, isto ona koju veruješ, morate zadobiti poverenje, morate napraviti kontakt, a ako ste vi vezani samo za virtualnu komunikaciju, to će uticati i na ono kako radite svoje poslove. Dakle, plašim se da se to gubi. I kad mi je to palo na pamet, verovatno ste i vi videli, ništa vam sad neću reći naročito novo, otišao sam bio sa devojkom u nekad vrlo slavan restoran Tri šešira. Sad znatno lošiji nego što to su bili ti skadarlijski restorani, su bili restorani u koji bi Tito i Jovanka otišli za Novu godinu. I tako, to je bilo vrlo, vrlo dobar nivo. I odemo i za jednim stolom sedi šest nekih veoma, zaista, neobično lepih mladih žena. A za drugim stolom sedi četiri neka tipa ko da su ih izvajali. To su neki atleti, onako, to su neki ozbiljni sportisti, mi znaš, ono, ramena, odnos vrata, sve proporcije i tako dalje, onako, lepe frizure, lepi ljudi. I sad vi biste pomislili da bi ovi šest devojaka gledalo ova četiri momka ili da bi ta četiri momka možda poslali flašu vina tamo. Ma ni slučajno. Svako je bio na svom ovome ekranu, jer je u tom ekranu valjda svako Elizabeth Taylor i James Dean i centar sveta i svako je bio u centru svoje velike publike i bavio se time, a to što sad objektivno neke od krvi i mesa, šest lepih žena, to je druga stvar. I to utiče na to. I takođe to je gde se pričalo se, jer ja mislim da kod nas ljudi čita se malo sada, ozbiljno se malo čita, kasnije ću vam malo čitati o tome. Nešto sam pisao, ja sam uzgred budi rečeno direktor Narodne biblioteke Srbije. Mi smo krovna institucija svih biblioteka Srbije i moj bi sad nije i posao, a ranije mi je bilo samo zadovoljstvo. Sad sam setio jedne šale. Kaže, jedna devojka, odgovorio mi je otac, nađi ono što voliš i od toga napravi svoju profesiju. Kaže, hvala ti Bože da mi je to rekao pre nego što sam otkrila seks. E pa ja sam, meni je bilo ovo zadovoljstvo, a onda mi je postalo i profesija, da se bavim pa eto i promocijom knjige. I onda ljudi malo čitaju, ali je kod nas književnost nekako i dalje važna. Nekako, jer Gombrowicz Witold, jedan veliki poljski pisac, je rekao da književnost deluje neobično. Književnost nekad deluje i nečitanjem. Knjiga prosto tu stoji, tata ju je čitao, majka tu je bila negde. Prosto ono je, bio je neki film, da li Alien ili šta ja znam, i neka žena je mogla da čita dodirom. Ona bi onako dodirnula knjigu i ona bi dobila to. To tako ne biva. Ali sama činjenica da su knjige negde deluje na nas. I ja mislim da je jedan razlog što su kod nas taj kult priče je postojao. Pre svega kult šala. Nemojte gledati nadole na šale, šala je mala priča. Šala je mala priča i one priče koje mogu da drže pažnju ljudi za stolom su uglavnom i priče koje mogu da drže pažnju ljudi kada čitaju. Znači, naši su vrlo dobro pričali viceve. Ja se još sećam ljudi koji su mogli da pričaju viceve sat i po. I to se izgubilo. A druga priča je one
što bi rekao, orkestar za svadbe i sahrane. To su ti momenti kada su se ili držale zdravice, to isto moglo dugo da ide, ili kada bi, tu su isto Crnogorci bili geniji, kada bi se pričalo o pokojnikovim vrlinama. I tu je postojala jedna anegdota iz Crne Gore, sahrana, i sad dolaze dva djeda sa nekim onako velikim nosovima, sa nekim velikim obrvama, onako vjeđama koje idu, i tuku laktovima bez milosti da bi došli do same rake, gde neki čovek govori to, o, gdje me ojadi ili šta ja znam i tako, i oni dođu tamo i kako su došli do rake, okrenu se, isto tuku laktovima, vraćaju se nazad i kaže, čita. E, ako čita, to može svako, to mogu i ja. Nego je bilo je vrlo važno u ovoj kulturi ili kulturama da čovjek može da ispriča šalu i da čovjek može da pomene vrline pokojnika u nekih 10 minuta i da to nešto znači. Ja se plašim da se te stvari gube. Sada kad govorimo o snazi reči, ja sam govorio sam na mnogim mestima. Govorio sam na Smithsonianu, govorio sam u Library of Congress, na Harvardu, na Kolumbiji. I najveći efekat su moje reči naoko postigle na University of Tokyo. Ja sam inače 30 godina živeo u Americi, a sada ovo što je Ivana rekla, mislim, to piše u knjizi, ali nije tačno, sad više ne živim. Prešao sam pre 6 meseci u Srbiju, vratio sam se i radim kao direktor Narodne biblioteke. I na tom University of Tokyo ja krenem da čitam, a i sad ću vam malo čitati, i kako sam izgovorio prve reči, krene zemljotres. E, nikad moje reči veći efekat nisu. Znate, ono u Tokiju zemljotres udari jedno 4-5 puta dnevno. Ja onako krenem nešto, onako zaleselo, i krenu da se tresu zidovi. Ja se normalno uplašim, ono, knjige igraju i tako, i ovi domaćini ništa. Znači, ono, gledaš prvo njih kako da reaguješ, vidiš, oni ništa ne rade, tako, eto, to je najveći efekt koji sam proizveo. Ne mogu se nadati nikad, ni blizu tome da se približim. I I svako stvaranje, u stvari, ja najradije kada držim ovako male besede, kada razgovaram s ljudima, to su razgovori, nisu to predavanja. Neću ja da vam kažem, evo, tema ovoga je to i to. Nađite vi šta je tu, da li je so ili je kafa, ili neću ja to za vas. Niste deca, neću da vam žvaćem pa da vam dajem. I u tim pričama se obično tema sama izdvoji. Ja sam to rano prestao da radim, mada sam bio profesor i predavao sam američku istoriju, to je pomalo interesantno. Ja sam predavao američku istoriju Amerikancima. Niko nije rekao ništa za to, prosto ja sam, moj tata je bio, ovo isto neka koincidencija, moj otac je bio direktor Narodne biblioteke u Sarajevu. Isto ovo što ja sada radim, samo je to bila Republika Bosna i Hercegovina u vreme Jugoslavije. I ja sam nekako iznenadno postao to. I moj prijatelj, veliki pesnik Charles Simić, je govorio da ga je u njegovom životu sve iznenadilo. On je rekao, mene u mom životu sve iznenadilo. Ja vas želim da vas u vašim životima sve iznenadi, ali lepo. Može život da iznenadi svako jako, nego da vas iznenadi na jedan način na kome biste bili zahvalni. Tako da, bio mi je posao da predajem ljudima za tu američku istoriju, jednostavno, i tata je bio istoričar. I za američku istoriju ja sam hteo da doktoriram istoriju. Oni su rekli, znate, na našem University of New Hampshire pravilo je da ovde morate da budete američki istoričar, morate da znate američku istoriju. Ja sam na to prihvatio i nikad nisam požalio to, jer ružno je živeti u zemlji koju ne razumete. A većina ovih naših jadnih gastarbajtera živi, nekad ne znaju ni jezik doslovno, ali ne razumeju psihologiju. A da biste razumeli psihologiju, morate znati priče koje su iza toga. Što ono kažu ljudi, kada sam bio sjaj u oku svoje majke ili kada sam bio sjaj u oku svoje babe, imaju počeci iza početaka i morate da znate te priče. U ovom slučaju u Americi, živio sam u Novoj Engleskoj, Bostonu i tako dalje. Nikad mi nije bilo žao što sam postao američki istoričar. I da nisam postao, nikad ne bi mogao da napišem tu knjigu o Tesli.
jer postoje stotine knjiga u Tesli, ova je prevedena na 20 jezika i ova je ušla u čitanke i ja mislim da je to zato što sam znao i jednu i drugu stranu priče. Tačno se vidi, kad Amerikanci pišu o Tesli, oni ne znaju svet njegovog detinjstva, ne razumeju. Ne razumeju ličko selo toga vremena. A kad naši pišu u Americi, tačno se vidi da ne znaju Ameriku. Nego izmišljaju, znate na što me to podsjeća, kad sam ja bio klinac, više ljudi nije znalo engleski nego sad. Sad se podrazumeva da znaš engleski. I onda su bili oni bendovi na Jadranu, u Baštama, koji su kao pevali. To je ono što sam ja zvao Hotel Wave, znate, kao New Wave pa Hotel Wave. I oni, pošto nisu znali engleski, onda su lagali na engleskom. Znači, pevali su reči koje su zvučale engleski, mada su bile potpuno ono izmišljene, što je jedna poprilična doza kreativnosti. E, tako zvuče te priče u Americi kad su ih pisali ljudi koji ne znaju Ameriku. Znači, meni je omogućilo to što sam znao našu priču, što sam znao američku priču i verujte i američka istorija. Šta su razgovarali ljudi 1898. sedeći za stolom? Nisu mogli da razgovaraju samo o vremenu, morali su da razgovaraju o onome što se te 1898. dešavalo. A dešavao se špansko-američki rat u kome je Amerika dobila Puerto Rico, Kubu, realno, ali ne po imenu, i Guam ili Filipine. Znači, morate znati puno tih stvari da bi se uklopilo. Ono što je zanimljivo, nikad mi niko nije zamerio u Americi što sam stranac i što predajem njihovu istoriju. To u Evropi malo ne bi bivalo. Kada bi Rumun, pustite nas, mi smo posebni slučajevi ovde na Balkanu, ali kada bi Mađar predavao rumunsku istoriju. Nešto ne mislim da bi ga pustili na miru, nego mi svaki čas nešto, ja zašto ste vi ovo, zašto i ovaj, pa boga mi i Nemac Francusku. Znate, to je drugačije. U Americi to je jedna prednost i to je jedna vrsta otvorenosti. Niko mi nije zamerio što predajem kao stranac američku istoriju. I još govorimo o kreaciji. Ja obično kada ovako pričam, uhvatim se za nešto što je neko rekao neposredno pre mene, da se ne bi ponavljao. Bude uvek nekih ponavljanja, ali bi bilo grozno dosadno pre svega meni. Ako je dosadno meni, vama ne može da bude interesantno, to znam kao profesor, nego sam gledao da to izbegnem još i kad sam bio profesor. Sada u suštini govorimo o kreativnosti, pa možemo da meandriramo. Ali kad sam bio profesor, i tu me je jako inspirisao filozof Wittgenstein. On je rekao da je kao mlad profesor na Oxfordu prvo donosio svoje beleške. I onda je video da su mu sva predavanja ista. Da se pretvara u papagaje. On istina prenosi jednu količinu znanja, ali to je kao muzika automatskih klavira. Nedostaje element stvaranja. Šta je razlika između profesora i pisca? Pa pisac valjda pridodaje nešto postojećem, a ne samo ponavlja, jer u krajnjoj liniji onda biste mogli da čitate skripte. Ne trebam vam ja. I onda je on prestao da donosi te svoje beleške i pričao sa studentima i počeo bi od nekog njihovog pitanja i onda bi se dohvatio tog pitanja i na osnovu njega bi nešto dodao i tako bi krenula priča. I sada vidim se sa, obično neko govori o meni, pa ljudi nešto kažu, pa se ja nadovežem na ono što govore i onda tako krene razgovor. A pošto sam ovde sreo samo Vlastu, on je rekao, ja kažem, o čemu govoriš? On isto priča o kreaciji. Ja kažem, Homa je moj omiljeni restoran u Beogradu i baš je onako napravljen sa ljubavlju i isto ovako, ne znajući tačno kuda ideš. Ne ono sad si sve isplanirao i šta ja znam, nego ajmo ovde pa ajde sledeći korak i tako dalje i onda se stvari razvijaju. I kažem, o čemu pričaš? I on kaže, pa tako o tome da se iz ničega stvori nešto. I to isto je rekao jedan moj student, jedan crnac. Ja kažem, šta radiš? I on kaže, pa nastojim da stvorim nešto od ničega. I to je jedna važna stvar za ovo što ću vam sada pročitati sledeće, jer to se tiče jednog, a ovo ima veze sa biznisom, ima veze i sa ovim čime se vi bavite. Jedna vrlo popularna ideja u Americi, a koja kod nas nije toliko popularna, mada bi bilo mnogo razloga da upravo kod nas bude popularna. To je concept of a self-made man. Self-made man je samostvoren čovek.
To je ono kao što baron Minhausen je zaglavi se u blatu pa uhvati svoje čizme pa se izvuče čizmama iz rukama iz blata. Naravno ne, to je čovjek koji kome nije otac ništa ostavio, kome nije deda ništa ostavio, kome pradeda nije bio konzul u Solunu i koji je jednostavno sam stvorio stvari oko sebe. I Sandra Cisneros je jedna vrlo dobra književnica meksičko-američka koja je napisala jednu divnu knjižicu koja se zove House on Mango Street, kuća na ulici Mango. I ona kaže, kad bi god čitala književnike iz 19. veka, šta ti ja znam, Dickensa, sestre Bronte, prvo, taj život nije ličio na moj život, a drugo, nijedna od tih kuća nije ličila na moju kuću. Na neki način niko neće ispričati vašu priču ako je vi ne ispričate. I ako nemate svoje mišljenje, imate tuđe. Morate formirati svoje mišljenje, morate ispričati sopstvenu priču i samostvoreni čovjek je neko, a toga je kod nas bilo dosta. Dođe neko iz Hercegovine, kao onaj Luka Ćelović, i kao Šegrt, i ostavi pola grada u izgrađenim kućama koje je posle poklonio svome otečestvu i šta ja znam. To je jako impresivno, taj koncept samostvorenog čovjeka, i kod nas je bilo dosta takvih ljudi, a iz nekog razloga više se cene oni ljudi koji su nešto nasledili, a ja zaista ne znam zašto. Jer zaista sve prednosti bi bile na strani čovjeka koji je sam stvorio neke stvari. I govoreći o Andriću, Andrić je bio takav čovjek. I želim da pročitam jednu priču koja to ilustruje. Ova knjiga, Sunce ovog dana ili Pismo Andriću, je jedna zbirka mojih razgovora sa Andrićem. Naravno, Andrić je umro kad sam ja imao 15 godina, pa mi nismo stvarno razgovarali, nego pošto sam pročitao sve njegove knjige, uvek sam želeo s njime da razgovaram, i to su pisma od kojih svako počinje sa Dragi Ivane, samo što sam ih ja pisao u odsustvu Andrića, izuzev što sam uvek bio pun njegovih reči od kad sam bio mlad čovjek, i mislim da ne bih bio onakav i čovjek i pisac, da li je to dobro ili loše, da nije bilo Andrića i tog znanja o Andriću. Mislim da bi ovo Emir Kusturica mogu da kaže također, ovo što sam sad rekao. I dakle, evo, ovo je o ovome što sam govorio, o samostvorenom čovjeku. Zove se Priča o knezu Milošu i Meternihu. Dragi Ivane, sve što je ikad postignuto na svetu, postignuto je uprkos nečemu. Uprkos predrasudama, uprkos bolesti, uprkos siromaštvu. Vaša majka je bila slabo pismena. Otac vam je bio alkoholičar i školski podvornik. Bože, kako su to niske polazne pozicije. Koliko je samo nemilosrdne odlučnosti, nepotkupljive vernosti srca trebalo da se popnete donde dokle ste se popeli. Ljudi su gledali da vam priđu sa ranjive strane. Hteli su da vam se podsmehnu zbog vašeg siromaškog porekla. Ali visoka postignuća, uprkos niskim počecima, nisu nešto čega se čovjek treba stideti. Naprotiv, to najbolje ilustruje priča o knezu Milošu i Meternihu. Princ Klemens von Meternih, Klemens Wenzel Nepomuk Lothar Fürst von Meternich Wineburg zu Bellstein, sreo je u Beču kneza Miloša. Upitao ga je sa malim osmehom: da li je tačno da ste vi kao dečak čuvali svinje? Jesam, odgovorio je Miloš, ali sam u međuvremenu postao bogat čovjek i knez Srbije, a da ste ih vi čuvali, čuvali biste ih i sad. E, to je o čemu sam hteo da razmišljamo, jer o Andriću su uvek ljudi razmišljali kao, evo, pa šta, on je bio zamenik ministra spoljnih poslova, pa bio je dobio i Nobelovu nagradu. Jeste, ali je sve to sam stvorio. Nikomu nije dao te stvari. I uvek se pretpostavljalo nekako, lako je Andriću. Znate, kako lako? Zašto? On je mislio da nikome na svetu i ničemu nije lako. Ima jedna narodna poslovica koja kaže: s mukom i tugom se blago teče. S mukom i tugom se blago teče. Ne dolaze stvari ni z reku, ni z vodu i tako dalje. Tako da je ovo jedno drugačije čitanje Andrića. Gabriel Garcia Marquez je rekao da
kad su ga pitali što radite, što pišete, on je rekao da bi me ljudi više voleli. To je najbolji odgovor koji ja znam. E, ja sam pisao ovu knjigu da bi ljudi više voleli Andrića i da bi ga čitali bez neke zastrašenosti. Profesori su uvek nešto, evo sad ćete čitati Andrića, to je duboko, to je teško. Beži bre, ajde, ko tako uopšte može da reaguje? On je čovek, pre svega je voleo vedrinu. E, to je ta, u čemu je sad ova knjiga drugačija u odnosu na Andrića, u odnosu na druga ta mišljenja dosadnih profesora o Andriću, što je, on je govorio često teško čoveku i društvu koji ne zna da se bezazleno smeje. A Dostojevski je mislio da smeh pokazuje da li je čovek dobar ili ne. Ako u smehu ima nešto kiselo, ustegnuto, nešto onako, to je loš znak. Znači, slušajte kako se neko smeje. To je i Andrić mislio i kaže smeh i igra. Kaže, kada prestanemo da verujemo u vrednost igre, svako od nas ulazi u mračnu šumu. Šta je igra? Romantični odnosi među ljudima su igra. Flertovanje je igra. Kuvanje je igra. Deljenje večere je igra. Posmatranje, ne znam, mora ili na putovanjima, sve to ima element igre. A ako nije igra, onda je kuluk. Šta je drugo? Dakle, to je Andrić apsolutno mislio i ja vas molim da ga gledate kroz tu prizmu. Jako je voleo žene, a nije imao tu isto reputaciju. Uvijek je bilo, sad će on nama nešto da priča o nabijanju na kolac. Ma nije baš. Recimo, ima priča Rifka i bio je jako je cenio ljudsku bezazlenost. Nije voleo ljude naduvane, lažne. I mislio je da deca kad se igraju, šta oni ismevaju? Najčešće ismevaju lažnost starijih. Za koje stariji misle da se ne vidi, a vidi se. Tako da je to ta lažno, stariji, to je ono prvo vidi ovaj, jel ti stvarno misliš kao šibicar da je tvoja ruka brža od mog oka? E, nije. Ja vidim da si ti u stvari jedan lažnjak i foler, a to što ti misliš da se to ne vidi, to nije tako. Znači, on je imao jako osjećaj za to i recimo Rifka i Ledenik, tako se zove jedna priča. Jedna mlada devojka, jevrika, zaljubila se u jednog oficira, koji je austrijski oficir, Hrvat poreklom, nema veze, i njegovo ime u stvari sugeriše njegovu ulogu u tome. Ona je jedna zaljubljena mlada žena i ispadne neki mali skandal u gradu, on ode i ona umre od ljubavi. A njemu je to bila jedna tako stvar, znate. E sad, ona je bila, kaže, uvek u kasabi, procveta neka mlada žena i ona je sada uzdah svih momaka čaršije. I sad Andrić opisuje ovo, pazite detalje, ovo je Andrić, nisam ja. Kaže, ona prolazi čaršijom i sve na njoj igra. A ona, pošto je skromna devojka, nastoji da hoda nekako sitnim koracima, da se to ne bi primetilo ili šta ja znam. Međutim, to se ne može ne primetiti jer je ona devojka koja je upravo sada u cvetu i koja je... I sad gleda je neki... Gleda neki lik koji je, ima neku malu radnju, neki zanatlija, i gleda je kakva je i uzme ovako i zubima odgrize deo dovratka. Odgrize ono drvo od dovratka i pljune ga kao u bok te. E, to je Andrić. Šta mislite, ko je opisao tog čoveka iz kog srca i kojeg uma, nego iz svog? Znači, Andrić je apsolutno, ali nije samo to. Andrić je istinski nastojio da razume žena. I on je u tom smislu protofeminist. Pazite, to su 20. i 30. godine. On je živeo sa mamom koja je bila udovica, sa tetkom, i on je jednostavno znao da je ženama teže. Pustite vi sve priče i šta ja znam, jeste, žene imaju svoju sopstvenu moć, one imaju svoje sopstvene načine da se nose sa stvarima, mogu da budu izdržljivije, sve to tačno, ali on je mislio da je ženama teže i uvijek je gledao da ih prikaže onako kao što one vide sebe iznutra. Dakle, on jeste... Ajde da kažemo erotoman, ali i čovek koji je istovremeno zaista nastojao da razume dušu onoga većeg dela čovečanstva, onih 51%, što mi sad govorimo današnjim jezikom, a ne onim. Jako je voleo sunce. On je govorio da je živ samo onih 120 dana kada sunce vlada. To je kasni maj do oktobra, na primjer. I kada je mogao, tad je već bio stariji čovjek, on je odlazio u Herceg Novi, gdje imao neku malu kuću. Ako ste bili, nije to bilo ništa posebno. On nije naročito cenio materijalne stvari. Da je hteo kao Nobelovac, mogao je da ima vilu na Dedinju. On je mislio da je to
za papane. Mislim, da je ovaj, imao je neki mali stan, imao je tu malu kuću koju je sam gradio i pisao je koliko je biljki bilo tamo, ne znam, 42 različite. Znate, ono kažu, u životu treba napisati knjigu, zasaditi drvo i šta ja znam. On je uradio sve te stvari i stvarno je uživao u tome i stvarno je volio je sunce kao da je sunce božanstvo. A to jedan siv čovek tako ne radi. Ako gledate njegove junake, isto kao kod Fellinija, to su ljudi na dnu društva. To nisu neki ljudi, ovaj, on je viđao je Geringa, viđao je Hitlera, bio ambasador tamo, znao je gomilu prinčeva ili šta ti ja znam, nisu to njemu bile, znao je Stojadinovića vrlo dobro, znao je princa Pavla. Njemu to nisu bili ljudi koje bi on ovaj, opisao, njemu su bili neki ljudi koji su najživlji. Ima jedna poslovica koja kaže kako hleb izgleda zavisi od toga da li ste gladni ili ne. A svet najlepše izgleda onima koji su gladni sveta. A gladni sveta su oni koji su na dnu života. I njemu je to bilo najinteresantnije, ta obećanje postojanja. To je ono kao najvažnije. I taj njegov ćorkan je i dan danas živ i ćorkan je najniži od najnižih. Ne može se biti niže socijalno. To je čovjek čije srce on, i on se ovako udara po grudima, izvinite, i kaže srce je u mene. Kao otprilike nema ništa drugo, ali ima to srce, to što je nevidljivo, to je što je njegov osjećaj sveta. I evo, mislim, prošao je Benjamin Kalaj, prošao je Stojadinović, prošao je Cincar Marković, prošao je, ne znam, Edvard Kardelj, a Ćorkan je još živ kao što je bio uvek i življi nego ikad i to je umetnost. Nemojte se zanositi političkim stvarima, to je prolazno, ostaje ono što je stvoreno. E sad, Andrićev interes je tu sa tim jednostavnim ljudima, sa ljudima sa dna, jer je on isto kao Ćorkan mogao da kaže srce je u mene, pa, ali se to nije videlo. On je lično bio uzdržan čovjek, pa šta? To je ko kad bi rekao ćelav je, ne opisuje ništa. Da li je čovjek uzdržan ili nije uzdržan, ono što je važno je ono što je on stvorio ovaj, u svom delu. Jako liči Ćorkan na likove Fellinija, koji isto svuda okruženi smo Fellinijem, u mojoj sobi je Fellini sa Liv Ullmann, također taj osjećaj večite novine života. Nepobedivost uprkos toj niskom stepenici društvenoj. I ja obično kažem da Andrić ljude koji je opisao, svima je oprao noge činom velikog razumevanja. Znate kad Hrist ovaj, ono, kao klekne, taj glavni izraz poniznosti je oprati noge drugom čovjeku. E, on bi tako razumeo drugog čovjeka kao da pređe u njega i kao da je oprao noge tolikim ljudima činom velikog razumevanja. I postoji velika količina dobrote kod Andrića koja se preskače. Kažu, uglavnom, bio je lukav. Lukavost je drugorazredna osobina. Andrić je bio pametan. Kada je Pašić umro, Nikola Tesla je razmišljao da li da mu pošalje telegram. I rekao, neću, taj čovjek je čitavog života bio lukav, a lukavost je daleko od genijalnosti. E, kod Andrića nije lukavost jedna niža stvar, jer ovaj, da bi nekoga prevario, mogu prevariti zato što je glup, možda budeš isto glup kao i on da bi ovaj, funkcionisao na tom istom nivou. To je ono što je rekao Mark Twain, koji je jedan od junaka moje druge knjige, ne znam da li ću stići iz nje da čitam, rekao je, verovatno ste to čuli, nikad se ne raspravljaj sa budalom jer ćete svući na svoj nivo i pobediti na iskustvo. Eto, to je taj nivo na kome lukavost funkcioniše, a Andrić je bio mnogo više. On je iz tih niskih početaka uspeo da se popne do svoje Nobelove nagrade i on je jednostavno napravio mnogo dobrih poteza. Mnogo je razmišljao o stvarima i mnogo puta je dobro razmislio i bio je u pravu. I ti naši kritičari Andrića kaže, ma dobro, pusti to, kao pusti Nobelovu nagradu, da se, nema to autentičnosti, baćo, da se napio pa se ubio. E, to bi bila prava stvar. Ma nemoj. To je jedno potpuno pogrešno razumevanje onoga što je važno i onoga što nije važno. Pročitaću nešto o dobroti, a onda ću malo da govorim o mladoj Bosni, koja je vrlo važna jedna stepenica u njegovom životu, a inače, još su živi
Još su živi mentalno članovi Mlade Bosne. Još kad se pomene Gavrilo Princip, ljudi se ili osmehnu ili se odmah namršte. To je ovako lakmus. I govorimo o Andrićevoj dobroti sada. Dragi Ivane, kao bolestan mlad čovjek u zatvoru, vi ste zapisali: puni mi dušu beskrajna blagodarnost za sve mnogostruke i divne darove što ih život daje onima koji su srećniji od mene. Ni u tamnici niste bili spremni da ukaljate život zavišću. Zahvaljivali ste Bogu što na svetu ima ljudi bogatih, zdravih i slobodnih. To nije uobičajeno, ne samo kod nas. Sanjam jednu dobrotu bez granica kojom bih hteo da nekoga obaspem, kojom bih hteo da me neko obaspe. To nisu misli sebičnjaka. Vi koga ni samog u životu niko nije tačno ocenio ni pravo shvatio, preuzeli ste na sebe obavezu predstavljanja drugih. Pisali ste za sve koji su umrli neshvaćeni, bez oprosta, neviđeni. Sve što ste saznali hteli ste da podelite sa onima koji su sada daroviti, neuki i siromašni, kao vi u mladosti. Nadali ste se da će vaše knjige nekome biti prozor, kao što su tuđe bile za vas. Poneli ste iz detinjstva stalni siromahov strah od isključenja ili zabrane. Želili ste da pomilujete, umirite, utešite, da otvorite prozore privatnih paklova i da unutra pustite vazduh i sunce. Ta vaša obaveza da pomognete čitaocu sada izgleda kao požutela čipka, kao pocrnela ogledala. Možda je to, šta ti ja znam, anahrono, ali vi ste nastojili da posvedočite da osim mraka i straha, koji svakoga kad kad obuzmu, na svetu postoji i čovečnije i vedrije stvari. Sa ženom iz priče Praznično jutro stavljali ste zavoje na lice bijenoga i šaputali: biju čoveka zbog koje čega, često i ni zbog čega. Ali ne bi uvek iste. I pre ili posle otme se i izmakne čovek, skloni se i pomeša među one koje ne biju. Kao pisac vi ste stavljali oblog bijenome. Pritom čoveku niste mogli obećati da i u sutrašnjem svetu nikoga neće tući, samo da će verovatno to biti neko drugi. Ovaj najjednostavniji impuls ljudske dobrote često je previđen. I nije mi jasno kako to da ljudi ovog uvek govore o vašoj lukovosti, a nikad o vašoj dobroti. A kad god mi nešto nije jasno, pretpostavim da su u pitanju blizanci. Blizanci. Dragi Ivane, mislio sam da svako može da ih razlikuje. Ne pamtim kad su njihovi likovi počeli da mi se mešaju u očima. Što sam ih bolje poznavao, to sam ih manje razlikovao. Iako sam ih 90. godina viđao svakodnevno, ni do dana današnjeg nisam u stanju da kažem koji je koji. Znam da je jednom ime glupost, drugom je zlo. Pogledat ću nešto sada o Mladoj Bosni. Vrlo često su ljudi i oni koji su voljeli Andrića nastojali da odvoje njegovo veliko delo od njegovog političkog delovanja u Mladoj Bosni, delovanja koje u stvari bilo antikolonijalističko. Znate, mi se, da se ne lažemo ljudi, mi se nalazimo u vremenu neokolonijalizma, to se tako zove. Tako da, i naravno da ne možete da govorite o Gavrilu Principu pozitivno, jer je pitanje može li postojati antikolonijalni heroj u neokolonijalnom vremenu. I za sada ne može, jer znate šta, evo, mogu bi neko, došao Franz Ferdinand da izvrši smotru trupa u Sarajevu. I u svojstvu glavnog komandujućeg komandanta, mladobosanci su pucali u njega. Pa mogu bi neko da dođe u inspekciju američkih trupa u Iraku, isto tako. Pa bi neko mogao da dobije ideje koje nisu poželjne. Tako da stvari nisu samo književne, nego su često ideološke. I želeći da objasnim to njegovo angažovanje u Mladoj Bosni, on je čitavog života bio čovek antikolonijalist. Šta to znači? Znači da verujete u svoje misli i pričate svoju sopstvenu priču, a ne očekujete da je neko drugi ispriča za vas. Ko nema svoje mišljenje, ima tuđe. I tu je jako dobro to predstavljeno kroz jednu scenu u Andrićevu, kada jedan austrijski konzul u Sarajevu naiđe na jednog njegovog junaka i kaže sa malom ironijom:
To je otprilike kao ono kod Meternika, je li tačno da ste kao mlad čovjek čuvali svinje? Kad sa jednim malim osmehom onako kaže, imate dobre bečke naočare. Ovaj kaže, naočari su bečke, ali oči su naše. Eto, to je jedna od glavnih Andrićevih ideja. Naočari su bečke, mogu da budu američke, mogu da budu, kompjuteri su kalifornijski, ali oči su naše. I to je njega odvelo u mladu Bosnu i sad govoreći o mladoj Bosni, htio bih da pročitam dva odlomka koja u stvari objašnjavaju šta se tu desilo, da ne pričamo velike priče i da ne koristimo velike reči. Dragi Ivane, u šta je Gavrilo Princip pucao? Razmak između nadvojvode i obične aristokratije bio je jednak razmaku između aristokratije i visoke buržoazije. Jednak je, dodajmo, bio razmak između visoke buržoazije i običnog činovništva sa brojnim platnim razredima, srednje klase, sitnog građanstva i radništva. Na dnu piramide stajali su bogatiji seljaci, ispod njih bezemljaši kmetovi. Iz te klase poticao je Gavrilo Princip. On nije imao svog mesta u društvu koje je počinjalo od grofa nagore. Pucao je u kaste. I još jedan mali odlomak koji isto objašnjava to, koji se zove Jozef K. u Bosni. Dragi Ivane, pretpostavimo da je Gavrilo Princip umjesto da puca poželao da klekne pred Franca Ferdinanda, mladi Robespierre je klečao pred Lujem XVI. I da mu uruči krasnopisnu predstavku o položaju svoga oca i drugih bosanskih kmetova. On se naravno ne bi mogao obratiti lično nadvojvodi nego najnižem od njegovih službenika. Šta bi u toj predstavci pisalo? Pisalo bi da je za srpskog seljaka u Bosni austrijska okupacija u mnogo čemu bila samo nastavak turske okupacije. Pisalo bi da je u 20. veku, kao i u srednjem veku, položaj bosanskog seljaka ostao određen obavezama kao što su hak i hizmet. Bosanski kmet je morao spahiji da daje hak, naime trećinu od celokupnog prinosa žita i polovinu prinosa voća. Pored toga, kmet je morao da čini hizmet, naime da radi kao kulučar naginim poslovima 5 do 6 dana godišnje. Princip je, čekajući pred vratima zakona, mogao da ukaže i na to da je, za razliku od bosanskog seljaka, srpski seljak bio slobodan sa garantovanim minimumom zemlje koji se nije mogao oduzeti čak ni na ime duga. Mogao je da kaže da je početkom 20. veka žitni prinos u Bosni bio još najniži u Evropi. Zašto to pitanje nisu rešili glasanjem? Izborni sistem bio je sačinjen po socijalnom i verskom ključu, tako da seljaci nisu nikada mogli da pobede na izborima. Glas Age vredeo je kao 100 glasova kmetova. Kad god bi se to pitanje u Bosanskom saboru pokrenulo, nedostajalo je političke volje da se ono reši. Kmetovi su bili osuđeni na lošu beskonačnost u situaciji koja se neprestano menjala na njihovu štetu. Ukratko, Princip bi se sa svojom predstavkom obreo u Kafkinoj priči pred zakonom, koja je kasnije ušla u proces. Pred zakonom stoji vratar. Kao ovom vrataru dolazi čovjek sa sela i moli ga da ga uvede u zakon. Ali vratar mu reče da ga sada ne može pustiti unutra. Ako te toliko privlači, a ti pokušaj da uđeš i pored moje zabrane. Ali upamti, ja sam moćan, a ja sam samo najniži vratar. Na kraju ovih dvorana redom stoje vratari, sve jedan moćniji od drugoga. Čak ni ja ne mogu da podnesem izgled trećeg. Svojim čuvenim pucnjem Gavrilo Princip je napravio prečicu u ovom večitom čekanju. On je izborio za sebe jednu vrstu audijencije. Ostavit ću ovo, popit ću malo kisele vode koje je tu i vratit ću se ovoj knjizi o kojoj nisam naročito mnogo govorio. Ona se zove Značenje Džokera. Napisana je pre nego što je film Joker snimljen. Ja mislim da je film glup, a vi možete ga volite koliko hoćete. Ali on je proslavio tu priču o Jokeru. Ja se pitam šta je značenje Jokera. Značenje Jokera je ona karta u špilu koja je nepredvidljiva. Ona je slobodni radikal. Ona ne može da se, svi se mi plašimo da, ne daj Bože, da nam život bude igra napakovanim kartama.
Znate, ono kao pravimo se da se ne zna rezultata, sve se unapred zna. Ako imate džokera, ne može, jer onda se menja. Džoker može da uzme bilo koje značenje, da bude bilo koja karta. I nekad su govorili da je Amerika zemlja drugih šansi. Meni se to strašno sviđa. Zato što mislim da mnogi ljudi u životu, kao neki od ovih Andrićevih junaka, ne dobiju ni prvu šansu. Znači, druga šansa je nešto. Svaki čovek, svako može da zezne stvar, e onda i žena i zaslužuje drugu šansu. E, Joker je na neki način ta druga šansa, izlazi iz banalnog, izlaz iz predvidljivog. I Joker je takođe simbol smeha. Joker je, ovo je knjiga posvećena smehu, iako sam ovom knjigom želeo da ljudi više vole Andrića, i rekao mi jedan Tuzlak, znate, ova knjiga je dobila Meša Selimović. Meša Selimović je bio rođen u Tuzli. Kaže mi jedan Tuzlak, kaže, znaš, pre tvoje knjige, dozvolite da se hvali malo, kaže, ja sam Mešu voleo, a Andrića sam poštovao. E, mogu da kažem da kad sam pročitao ovu knjigu, da volim i Andrića. E, meni je to bila želja, jer znate, ljudi pišu da bi ih ljudi više voleli, njih ili druge. Ako sam imao jednu ideju ovde sa ovim knjigom o smehu, to je da čovek može da misli sasvim lepo smejući se. Da je smeh jednako dobro sredstvo mišljenja kao i mrštenje. I možda i znatno bolje. Zato što čovek može da se pravi pametan mršteći se, a ne može da se pravi duhovit. Sada ja vam pokušam da ispričam štos i vrlo je loš znak kada se onaj koji priča šale sam najviše smeje dok oni okolo stoje i gledaju ga. Mnogo je bolje ako on priča uzdržano, a drugi ljudi se smeju. Znači, vi se ne možete praviti duhovitim. To je jedna od malo stvari koje se ne možete praviti. A možete se sasvim lepo praviti namršteni. Možete da se mrštite protiv svih nasmejanih na ovom svetu i neki će kažu, Bože, što je pametan. Isuse, kak je pametan, što bi rekla Štefica Cvek. Ili što kažu na selu, mnogo je pametan, ništa ga ne razumem. To sve možete, ali ne možete da se pravite da ste duhoviti ako niste duhoviti i ne možete da iznajmite ljudima osmeh. Bilo je dosta tih raznih tema koje bih voleo da dodirnem sa vama. Neću sad previše to da radim, jer sam se dogovorio sa organizatorom da ću malo prekinuti da bi bilo vremena za vaša pitanja. I onako prelazim sad Ivicu i Maricu otprilike to vreme, ali sam hteo da vam pročitam nešto malo o čitanju. U slavu čitanja tražio sam razloge, pošto mladi ljudi ne čitaju. Mnogi pametni ljudi isto ne čitaju. Znate, to da li neko je obrazovan i pametan, to nisu iste stvari. Ali nemaju kondiciju. Ko što ja ne bi imao kondiciju da trčim polumaraton, jer ne trčim nikad ni malo, tako ljudi koji ne čitaju, jednostavno ne mogu, uzmu neku knjigu i čak ako bi ih povuklo, ne mogu, treba tu malo izdržljivosti. I onda, ja sam mislio da to neke dosadne profanke treba da teraju ljude da čitaju, onda pošto sam shvatio da baš niko ne čita, onda sam shvatio moram ja. Znate, to je jednostavno kao kad niko neće da pokupi smeće u parku, pa onda odgovorni Japanac koji prolazi tu da uzme pa to uradi. Tako da vidim nešto od ovih, znači, čitanje nema veze, obično ljudi čitaju da bi se pravili fini, i nema to veze ništa. Čitanje nema veze ni sa citiranjem, ni sa pretencioznošću, ni sa profinjenošću. Mladi ljudi često osjećaju da niko nije sa njihove planete. Misleća mladež je po definiciji neprilagođena. Čitanje je nalaženje frekvence, uzajamno prilagođavanje sveta i sebe. Mladima su potrebne ideje uz pomoć kojih će promeniti svoju situaciju. Te ideje im neće doći iz videoigara. Njih će naći u knjigama. Žao mi je nepismene gospode u kišni dan, kaže engleska poslovica. Ne čita se zato što je lepše sa kulturom. Čitanje je borba za smisao. Ja bih dodao vaš smisao, ne opšti smisao, ne postoji opšti smisao, nego vaš smisao. I čitanje omogućava da živite više nego jedan život. Umnogostručuje misli i emocije. Sa njime postajete ne samo drugi ljudi, već i sve što uopšte postoji, ptice, mačke, minerali, kosmičke magline, vetrovi, zmajevi. Originalan čovek zlatne naočari, kaže Mihail Bulgakov. Knjiga vam daje 1000 očiju. Poezija pokazuje koliko moćne reči mogu biti. Politika pokazuje koliko reči mogu biti prazne. Bez poznavanja poezije pomislit ćete
da na svetu postoji samo jezik politike. A poezija je novina koja ostaje novina. Bajke sa svojim mističkim porukama pripremaju decu za borbe koje još ne razumeju, ali koje će doći. Čitanje priprema ljude za borbe u budućnosti. Ono je slično katama u karateu. To su apstraktna iskustva, shadow boxing, vežba za sve vrste situacija. Čitanje pomaže da razumete druge ljude, potvrđuje ujedinjujuću ljudskost u našem vremenu koje se žali na manjak empatije. Knjige vam omogućujete da se sprijateljite sa značajnim ljudima iz prošlosti, kao što je Ivo Andrić. U retkim momentima čitanje vas dovodi u kontakt sa nečim većim od vas. Hvala vam.